da nas pravimo jedno sočivo koje u ovoj zemlji nije jako popularno, greškom, jer je fantastično, hranljivije nego pasulj, i beli, i crveni, i šareni, i tako dalje, potiče iz Azije, a jedan od najvećih svetskih proizvođača je Kanada. Proizvodi Kanada sočivo i proizvodi zrno senfa najviše. Ja ću danas da vam pokažem kako se pravi. Ovde ga zovemo crveni, a inače i postoji i zeleni, postoji i crni, postoji i sivi, postoji razna vrsta sočiva, a ovaj ga zovu crveni, iako po meni više narandžast nego što je crven, ali neka bude crveni. I njega ćemo da skuvamo, da ga zavijemo u crveni kupus, listove, blanširane, sad ću odmah da vam pokažem, i u to ćemo staviti još šargarepu, evo je, šargarepa je ovde, šargarepa, sočivo i tako dalje. I ako hoćete napraviti jedan famozan recept, bogat, sve moguće vitaminima, proteinima, branče, šta god, dodate avokado i dodate ovaj dimljeni vrat ovde, evo ga, dimljeni vrat, to dodate i dobijete jedan fantastičan ručak. E sad, sočivo crveno kaže ovde. Kad pita sočivo crveno, imate zlatno, nemamo, ok, dajte mi onda crveno. U crvenom kupusu, blanširani listovi crvenog kupusa. E sad samo još da vam pokažem kako izgleda kad se skuva, kako izgleda sok toga blanširanog kupusa. Evo, plavo, tirkizno, zeleno, fantastična boja, prepuna vitamina, nemojte bacati, nego napravite posle jedan sok od toga i to vam je otprilike to. Samo toliko sam teo o tom soku da ispričam. Blanšera listovi, crveno sočivo, dimljeni vrat, to smo pokazali, šargarepa koja je sitno iseckana u komadiće, puter i žumance kao i beli luk. Možete kao opciju da stavite suvo grožđa ili ako hoćete suve šljive da dodate ili šta već po vašem ako se želite i naravno masline crne i zelene, crne i masline. Što se tiče dalje opisa sočiva, belančevine najviše od svih mogućih povrtara, 26% proteina, magnezijuma, B vitamina, zamene za meso i tako dalje. Ja nisam taj koji će da vas uči šta da jedete i da bi bili dobri i zdravi, vi to odabirete, jedete, ali dobro je da razmislite kako se osjećate danas, sutra, prekosutra posle određenih stvari, da li imate tegobe, pogotovo za one malo starije. E sad da vam pokažem kako to sve izgleda. Ovo je kuvano u bamarija. I ovo je kuvan u bamarija. Bamarija znači u toploj vodi i jedna, nazovemo kupka, koja se dobije tako što stavite 2 cm recimo tople vode, pokrijete ovo solinskom folijom da ne uđe voda unutra i radite ovakve stvari. Sad ćemo to sve da prevrnemo. Tu sam ja imao ovaj nož, evo ga. Da vidimo. Ok, ovo sad podignemo ovde i ovaj ćemo da stavimo ovde ovako. Nadam se da je sve ovako izašlo dobro. Uobičajeno da ja radim to tanjir od gore pa prevrnem, a pošto je ovaj počeo sam da se okreće. Evo ga, famozno. Lepota. Lepota. Poslije ćemo ovo da isečemo, da vidite kako to sve izgleda unutra. I ovaj drugi, ovdje da stavimo. Prevrnemo. Ovako. Evo ga. Famozno.
dok kamerman snima, ja ću malo ovaj sto da raširim. I sad ćemo ovo da otvorimo. Ovaj ovde ćemo da ga otvorimo da vidite kako to izgleda malo sa druge strane, a ovaj ćemo da otvorimo s jedne strane, znači ovo s jedne strane, a ovo s druge strane. Sad ćemo ovo da ovako osjećamo, da vidite kako to izgleda. Sećamo ga na ovu četvrtinu, evo ga. Famozno. I ovde ga ovako stavljamo. Ovde. Šta smo s tim dobili? Dobili smo ovde dimljeni vrat, šargarepa, sočivo, masline i tako dalje, sve to ste videli. I ovo ćemo sad ovako da ukrasimo. Napravljen je sada presek, da se vidi šta je, već sam jednom rekao, šunka, sočivo, evo sočivo je ovde izašlo, ovo. I sad ćemo da sipamo ovde jedan sos koji je napravljen od sosa od paradajza, buljona, vina, jedno malo pača ovoga. Tako, ovo sad izgleda veličanstveno, sipate, umačite, sečete. Sad ovaj drugi ću da napravim malo drugčije, moram ga vratiti u ovaj položaj, leđa, stomak, da ga sečem sa leđa. Znači ovako idemo na... Ovaj smo sada vratili u onaj prvobitni položaj, da vidite kako to sad izgleda od dole. Znači da vidite gde je ova šunka koja se, odnosno dimljeni vrat, koji se nalazi dole. Evo ga, njega ćemo da presečemo na jednu polovinu. Ovako. I ova ide ovde ovako. Evo. Ovo ćemo da ostavimo tu. Možemo da ga vratimo. Sad je ovo napravljeno dobro za snimanje i sada stavljamo malo ovoga sosa koji je napravljen u stilu majoneza, malo tečniji, i to ćemo da stavimo ovde ovako od gore, jedno 3-4 kašike, dovoljno, i ovde jedno pored. I ovde jedno pored. I uživajte. Ovo možemo da zabodemo ovde, da bude identično. To bi otprilike bilo što se mene tiče. Ovde. Vidjeli ste kako to sve izgleda. Šunka dole, šunka gore, odnosno svinjski vrat, podrebite šta god hoćete. Možete da radite razne kombinacije, možete raditi bez toga, možete raditi samo sa avokadom, sočivo, kupus, bej luk, fantastično. Znači, samo ovo da vam kažem, kupite ovako jednu glavicu i ljuštite ovako, kupus, listove, stavljate to i kuvate. Do 75%, ne više. Probajte, famozne stvari, zdrave pre svega. Ubilo se i za one koji jedu meso, i za one koji ne jedu meso, koji ne mogu da ga spise. Ja jedem sve. Doviđenja, prijatno, sve najbolje, čuvajte se. Vidimo se sljedeći put.